Zovem se Miljan Marisavljević i roditelj sam od Iskre Marisavljević. Ona je operisana pre 2 nedelje od strabizma. Prvo što smo primetili pre nekih dve godine, da, primetio sam ja da dete tu ide oko malo na desnu stranu. To je naš bio prvi kontakt sa klinikom Sveti Vidi i došli smo ovde. Kad sam došao prvi put, video sam da ovde ima razne dece iz drugih zemalja, ne znam, baš kad sam bio ja, bilo je dete iz Bosne, bilo je dete iz Mađarske, roditelji, tako da sa svih strana, tako da u ovoj klinici to samo govori ko je i šta je, znači, najbolja klinika za mene. I na kraju došao do hiruškog zahvata, dok ja sam se malo, što se kaže, uplašio, počeo sam da čitam po internetu o doktoru, o trakti, vidio sam da ima sve moguće nagrade, to je meni ulivalo neko poverenje i hvala Bogu, devojčica je operisana, prošlo je, sad je sve kako treba, operacija je uspešna 100%, ja što se tiče same klinike, ja sam stvarno izuzetno zadovoljen i prezadovoljen.